Dobroveče, ja sam Jelena Drača, ovo su vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Davosu sa predsednikom privremenih institucija u Prištini Hašimom Tačijem. Vučić je za RTS rekao da su razgovarali o nastavku dijaloga i rešavanju problema. Kako je naveo, ne razume zašto su prihvatili samo razmenu informacija kada je reč o istrazi ubistva Olivera Ivanovića, ali se nada da će oni pronaći njegove ubice. Predsednik Srbije poručio da je važno da se razgovara i razmišlja o budućnosti srpskog i albanskog naroda. Aleksandar Vučić sastao se i sa predsednikom Poljske Andrzejom Dudom. Posle sastanka rekao je da su razgovarali o investicijama. Dodao je da se trgovinska razmena sa Poljskom uvećava iz godine u godinu i da Poljska postaje zemlja koja je 15. po našem izvozu, a 6. po našem uvozu. Predsednik Duda je rekao da Poljska iskreno i intenzivno podržava evropski put Srbije. Istakao da je važno poslati jasnu poruku da je Unija živa i poznati zemlje koje žele da se pridruže Uniji, da to i učine. Predsednik se na marginama foruma u Davosu sastao i sa hrvatskim premijerom Andrejom Plenkovićem. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić govorila jutros na sastanku grupe Novi lideri za Evropu u okviru Svetskog ekonomskog foruma u Davosu. Na sastanku, čiji je fokus bio budućnost Evrope i globalni trendovi, Brnabić je ponovila da je Srbija duboko iskreno posvećena evropskim integracijama, zato što delimo evropske vrednosti i ideju dugoročnog mira, prosperiteta i stabilnosti. Kao jedini premijer iz regiona učestvovala je u izradi izveštaja Svetskog ekonomskog foruma Obnova Evrope, koji je juče objavljen. Brnabić je pripremila deo koji se odnosi na migracije i granice. Republički zavod za statistiku saopštio da je prosečna neto zarada bez poreza i doprinosa isplaćena u decembru 2017. godine iznosila 54.344 dinara i u odnosu na prethodni mesec bila je veća za 14,2%. Republički zavod za statistiku najavio da će početi od 2018. godine prosečne zarade računati na osnovu podataka iz evidencije poreske uprave i da će se zbog prelaska na novi izbor podataka i novu metodologiju mesečna saopštenja o prosečnoj zaradama u buduće objavljivati 55 dana po isteku meseca na koji se zarade odnose. Tako će prosečne zarade za januar biti objavljene 26. marta. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice se obeležava od 22. do 28. januara 2018. godine u cilju podizanja svesti žena o raku grlića materice i načinima prevencije. Volonteri Crvenog krsta Stara Pazova su danas delili edukativne liflete kako bi ukazali na potrebu i značaj preventivnog pregleda, jer se na taj način u 80% slučajeva sprečava oboljenje. Jedan je od ozbiljnih i velikih javnozdravstvenih problema u Evropi u poslednje vreme, jer se svake godine povećava broj žena obolelih od ove opake bolesti, čiji je glavni uzročnik HPV infekcija. U faktore rizika spada i genetika i slaba odbrambena sposobnost organizma. Srbija se u Evropi nalazi na 4. mestu po broju obolelih. Elektrodistribucija za 26. januar najavila isključenje struje u Staroj Pazovi. Bez napajanja u periodu od 8:30 do 14:00 će biti ulice Tolstojeva, Branislava Nušića, Ferde Klačika od broja 32 i 35 do kraja i Vladimira Hurbana od ulice Ferde Klačika do kraja. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U Staroj Pazovi u okviru 14. kola Superlige sutra će se sastati odbojkaši Jedinstva i Vojvodine NSM iz Novog Sada. Jedinstvo u oči ove utakmice ima 17 bodova i nalazi se na 5. mestu na tabeli, dok je ekipa iz Novog Sada prva sa 33 boda. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 18:00. Posle jutarnjeg mraza sutra nas očekuje sunčan dan. Najniža temperatura -2, maksimalna dnevna 8 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite uz kanal Radio Televizije Stara Pazova. Svako dobro!